jedno drugome sasuli sve u lice. Tokom današnje emisije Gledanje snimaka došlo je do nove svađe između Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjoša, koja je završila raskidom u programu Uživo. Iako oni nemaju ideju da večeras gostuje Asmin Durčić na Pinku, publici je jako zanimljivo da je njihov odnos baš nekoliko sati pred njegov dolazak doživeo krah. Isto je sve od početka našeg odnosa. Ne znam više da li je dosada ili šta je, nema neki sumnji, ali tu noć je bila žurka. Ja sam rekao da meni ta žurka ne prija. Najradije bih taj dan prespavao, ali ne mogu ni da zaspem. Ona ne može da ukapira da je to moja situacija. Preseče me mnogo puta dnevno. Uništi me, ne mogu da funkcionišem kako sam ranije. Često me pribacuje u neki svet. Ja sam sedeo zamišljem i ona dolazi i kao šta sam mrzovoljan. Pre toga sam joj rekao da sam razmišljao o nekim stvarima. Dosta stvari ima o kojima razmišljam, rekao je Janjoš. Ja sam navikla kroz život da se smejem, volim zezanciju. Njemu to smeta, rekla je Aneli. Ona meni razvali mozak sa nekim njenim izjavama. Ona ne može da ukapira da ja imam neke svoje faze. Nije to smešno sve. Tebi je smešno. Ma ne mogu ja sa njom da pričam. Ona je zamišljena stalno zbog svojih problema, rekao je Janjoš. Jel ste se vi ohladili, upitao je Milan. Ja ne, nije ni on, rekla je Aneli. Ona jutros dolazi i kaže meni, ajde kod drveta da traži zadatak da vidi ko više spava, ja, Maja ili Stanislav, rekao je Janjoš. Ovo nema više veze sa životom, ovo više ne ide, nema načina više. Ona ako ne može da izdrži ovako moje stanje, neka kaže ne mogu i kraj. Ona je meni jutros mozak isprala, rekao je Janjoš. Nedopustivo je ovo ponašanje, ona je njegova verenica. Mesec dana nisu bili u vezi, pale su teške reči, oni nisu ni rešili stvari. Odmah su naglo upali u odnose. Anelina porodica rekla šta je imala. Evo znači završavaju, rekao je Uroš. Ja sve po njegovo radim, sve što on želi, rekla je Aneli. Mi kada bi pričali o razgovoru, rekao bi joj da nema više ljubomorisanja. Druga stvar, trebalo bi da me sluša za neke ljude, rekao je Janjoš.